Dobrodošli. Ovo je jednostavna meditacija za sve one koji žele da se isprobaju, ali i za sve one koji žele da se vrate osnovama. Nije vam potrebno nikakvo prethodno iskustvo, niti bilo šta drugo. Samo malo vremena. Za početak, pronađi udoban položaj. Preporučuje se da se sedi uspravnih leđa, ali samo onoliko koliko ti prija. Neka telo bude stabilno, ali opušteno. I kada se namestiš, udahni jednom duboko, izdahni i zatvori oči. I sada pokušaj da usmeriš svoju pažnju na svoj dah i probaj da ga ispratiš. Kako kada udišeš, vazduh ulazi kroz nos, pa ide do pluća i sve se širi. I onda dolazi mala pauza i vazduh kreće napolje i izlazi kroz nos. I onda opet u krug. I pokušaj da pratiš svoj dah. Možeš pratiti to kako ti ulazi i izlazi kroz nos. I kako se tvoj stomak i grudni koš pomeraju na gore svaki put kada udahneš i na dole svaki put kada izdahneš. Misli će se verovatno pojavljivati i to je skroz u redu. Svaki put kada se misao pojavi, ti samo vrati fokus na svoje disanje, na svoj udah, tu malu pauzu između i izdah. Čak i ako kreneš za mislima i zamisliš se, možda čak i zaboraviš da si ovdje sa namerom da meditiraš, udahni jednom i vrati pažnju na dah. I pusti misao da prođe kao oblak na nebu ili kao automobili koji prolaze po putu. I samo se fokusiraj na udah i izdah. Možeš primetiti kako je vazduh kada ulazi kroz nos hladniji, a kada izlazi, kada izdišeš je zapravo topliji. Možeš malo obratiti pažnju na to. I ugledaj kako između svakog udaha i izdaha postoji pauza. Pauza kada sve staje na 1 milisekund i opet nastavlja dalje. Cilj meditacije nije da prestanemo da imamo misli. Cilj je samo da se uhvatimo svaki put kada krenemo za njima i svesno se vratimo na svoje disanje. Tako da ni slučajno ne treba da se osuđuješ, niti da misliš da ti ne ide ili da nije dobro ako ti se misli pojavljuju. To je sve najnormalnija pojava. I cilj jeste zapravo biti u sadašnjem trenutku, ovdje i sada. I nastavi ovim tempom još neko vrijeme.
I sada počni polako da pomeraš svoje telo. Počni da osluškuješ svoju okolinu. Udahni jednom duboko. Izdahni i otvori oči. Tvoja prva meditacija je upravo završena uspešno. Do sljedećeg slušanja.